Prodaja stanova u ovom delu Srema tokom vanrednog stanja nije bila na zavidnom nivou. Cene stanova u Staropazovačkoj opštini nisu se drastično menjale, a i dalje najveću cenu drži Nova Pazova. U ovoj zgradi u kojoj živim sada, kvadrat je bio za kupovinu negde oko 750 eura. Neko kaže da je 600, 700, ali nemam tu informaciju. 500 eura je bilo kvadrat u ovim gore zgradama. Pa zavisi opet, nekoga navuku na nešto veću cenu, nekoga tako pa po ugodnosti, onda banke su to isprate sve to. U agencijama za nekretnine ističu da je tokom prethodnih nekoliko meseci primetna potražnja za vikendicama i vikend placevima u ovom kraju. Kuće i vikendice su ostale na istom nivou što tiče cene, ali je potražnje i interesovanje veoma, veoma veliko. Koje su to cene? Pa imate prosek, zavisi od kuće, kakva je opremljenost i koja je pozicija, da li je uknjižena, ima struju, ima neku sanitarnu situaciju oko sebe, ide od 5, 10, 15 hiljada evra. Zavisi da li je uređen plac, površina, da li ima kultivisano u smislu voćarstva, vinogradarstva i ostalo. I dok se s jedne strane ljudi sve više okreću mirnijem životu na selu, ima i oni koji su uoči vanrednog stanja otkupili svoje stanove, zašto su izdvajali od 750 do 850 evra po metru kvadratnom.